Gledat ćete. Nisam ti rekao, smislio sam nešto za Vladu. Šta? Smislio sam. Šta? Smislio sam. Kakvo iznenađenje je Žarko spremio za Vladu? Da li ćemo Vasovićima ispuniti sve snove? Žaka, molim te! Da li smo uspjeli da im napravimo kuću o kojoj su ceo život maštali? Idemo da vidimo kako izgleda tvoja nova kuća! Kako izgleda najlepši dan kada se porodici menja život iz korena? Kako se osjećaš? Samo može da se doživi, da se opiše ne može. Ja mislim da ne može. Da se srećem, da se smiren pod krovom. Oćemo. Koji smo da ono očekivali. Idi slobodno, pozdravi se, idi! Kakve će biti njihove reakcije kada ugledaju svoj novi dom? Moramo da budemo glasni. 3, 2, 1! Da li je kuća od srca uspjela da spasi porodicu i da deci vrati pravo na bezbrižno detinjstvo? Kako će se osjećati Vasovići kada po prvi put pređu prag svog novog doma?